Sveže ste okupani i upravo ste stavili dezodorans. Nažalost, svesni ste da ćete već pri prvom susretu morati da trpite poglede okoline. Biće ovo zanimljiv razgovor sa dermatovenerologom, doktorkom Jovanom Pešić, o hiperhidrozi, najnovim terapijama, multidisciplinarnom pristupu i uticaju hiperhidroze na svakodnevni život. Doktorka Pešić, dobrodošla u 150. Dobar dan. Ajde prvo da pojasnimo za one gledalci koji ne znaju šta je hiperhidroza. Zapravo, svi mi znamo da tokom određenih perioda godine naše telo odaje višak znoja i to je normalno fiziološka potreba. Znači, prekomerno znojanje. Jeste, da. Normalno znojanje zapravo jeste tokom letnjih perioda, nakon fizičke aktivnosti. Dakle, to je sasvim jedan normalan proces kada naše telo odaje višak toplote na taj način. Međutim, imamo i jedno oboljenje koje se zove hiperhidroza i koje može biti i primarno i sekundarno. Ovo je jako bitno da naglasimo zato što razlozi za ovu hiperhidrozu su različiti. Ukoliko govorimo primarno, i to je ono o čemu ćemo najprije govoriti danas, jeste primarna hiperhidroza, odnosno nasledno jedno stanje kože gde imamo pojačano lučenje znoja. Ono što je jako bitno proceniti kod svih naših pacijenata je da se ne radi o toj sekundarnoj hiperhidrozi kada zapravo imamo jedan organski razlog zbog nastanka preteranog znojenja. Ovo je jako bitno proceniti kod naših pacijenata da vidimo zapravo da nemaju neka druga oboljenja. Najpre to mogu da budu šećerna bolest, poremećaj rada štitaste žlezde, mogu da budu i neke forme limfoma, ali isto tako i neke autoimune bolesti ili infekcije kao što je, na primjer, tuberkuloza. Zbog takvih stvari može doći do prekomernog znojenja. Znači, to je taj organski razlog. Jeste, to je ta sekundarna hiperhidroza gde imamo neki zapravo realan razlog zbog čega imamo pojačano znojenje. Međutim, ono sa čime se što više u poslednje vreme u našoj praksi i susrećemo jeste pojava te primarne hiperhidroze gde zapravo pacijenti dođu i kažu da imaju to pojačano znojenje, upravo o čemu i govorimo, koje se dešava već godinama unazad, imaju minimalno jednu epizodu pojačanog znojenja tokom nedelje. I vrlo često ono što je nama jako bitan faktor, odnosno signal da se radi o ovom upravo oboljenju, jeste to da tokom noći oni nemaju nikakve epizode znojenja. Nego samo tokom dana, i to je vrlo često povezano i sa nekim poslovnim aktivnostima i sa generalno normalnim svakodnevnim životom. I to je upravo razlog zašto ovo oboljenje ostavlja jako bitne psihološke moći. Dobro, sad da li je kod nekog intenzivnije, a kod nekog manje? U smislu toga, sad kad smo pričamo o hiperhidrozi, kada govorimo o više vrste hiperhidroze, zapravo to su ove dve vrste, primarna i sekundarna, jel? Tako je. Nema podvrsta dalje ukoliko dođe do one primarne. U toj sekundarno imamo različite razloge i one su podeljene naspram nekih fizioloških puteva gde dolazi do poremeća. To su sad, da kažem, malo neke detaljnije teme za struku, ali što se tiče ovih nekih opštih informacija vezano za primarnu hiperhidrozu, ona može biti manje ili više izražena i može da se desi da jedna strana tela bude malo izraženije nego druga. Vrlo često po nekim našim podacima to je desna strana, ali može biti i neki sličan intenzitet znojenja. Najpre kada govorimo o lokacijama, to će biti šake, dlanovi i tabani najčešće, ali i pazušna jama koja zapravo predstavlja možda i jedan od najvećih problema našim pacijentima. Dobro. A da li ima još nešto od propratnih sindroma, osim prekomernog znojenja? Znači, da li se događa, na primjer, i da sam taj znoj ima drugačiju vrstu, neprijatnu vrstu mirisa? Da, to je jedno drugo stanje. Ne mora da bude udruženo, ali može da se desi. Dakle, kada govorimo samo o hiperhidrozi, ono uglavnom nije udruženo sa nekim pojačanim mirisima. To uglavnom jeste nešto drugo, ali može da se desi ukoliko imamo veliku količinu znoja. Dakle, ovi pacijenti jesu izloženi i dodatnim infekcijama koje mogu posledično da naprave i miris i naravno druge infekcije koje su najpre na stopalima, šakama, ali između ostalo i pazušnoj jami i forme različitih iritacija, ali i infekcija. I kako se uspostavlja dijagnoza? Znači, pored ovoga što si pomenula, kad neko ima pridružene bolesti, pa posledi se toga hiperhidroza. Pretpostavljam, posle treninga ćemo se više, tokom treninga se pojačano znojimo. Ukoliko unosimo, ne znam, više tečnosti ili jedemo neku drugačiju hranu tog dana i zbog toga može doći do pojačanja. Znači, koliko dug, ja kažem, interval, odnosno period vremena treba da prođe da bi se ustanovila dijagnoza hiperhidroza? Uglavnom, kod nas kad dođu pacijenti, oni kažu da zaista te probleme imaju od kada znaju za sebe. Tada već možemo da posumnjamo da se radi upravo o tom primarnom razlogu. Međutim, ako je to nešto relativno skoro, poslednjih mjesec dana, dva mjeseca imaju, ili posebno govorimo o tom noćnom znojenju, to moramo da napomenemo da je jako važno da se ispita uzrok, jer ono može biti povezano sa nekim limfomima ili karcinomima. Kada govorimo o ovom primarnom, dakle, već pacijenti znaju da još od perioda adolescencije
adolescencije, nekad čak to kreće čak i u ranom detinjstvu, oni imaju to pojačano znojenje dlanova, tabana i pazušne zone i već nam se posle nekoliko godina javljaju sa tim problemom i žele da vide šta su opcije koje mi možemo da im ponudimo. Naravno, dijagnoza s jedne strane jeste i klinički pregled, dakle mi već iz svog iskustva pacijenata možemo da zaključujemo o čemu se radi, ali postoji određeni testovi od kojih mi najpre radimo taj test sa jodom, gde zapravo zahvaćenu zonu premažemo sa jodom i pratimo koja količina znoja se u određenom vremenskom intervalu pojavljuje. Naspram toga možemo da kažemo da li je to neko ozbiljniji stepen ili neki srednji i naravno i na taj način da pratimo našu terapiju. Da, ali hiperhidroza se isključivo pojavljuje to pojačano znojenje kada pričamo o tabanima, o pazuhu i dlanovima. To su najčešće lokacije. A recimo veća površina tela da može biti obuhvaćena isto hiperhidrozom, u smislu leđa, ne znam. Može da bude obuhvaćena i veća površina tela, ali ovo su neke najčešće lokacije i razlozi zbog čega se najčešće pacijenti nama javljaju. I kako se leče? Da, pa postoji mnogo nekih linija terapije, međutim krećemo naravno uvek od one inicijalne prve, to su upotreba perspiranata, odnosno proizvod da dezodoransa i krema koji imaju u sebi substance koje zapravo sprečavaju znojenje. Uvek je tu bitno kada govorimo o dezodoransima i perspirantima da napomenu da ipak postoji razlika. Dakle, ovi proizvodi koji zaustavljaju znojenje su perspiranti, dok su dezodoransi substance koje deluju na neprijatan miris i na sprečavanje nekih bakterijskih infekcija. Tako da tu postoji jedna razlika. Ono što s čime se najčešće u praksi sada srećemo, s obzirom da neke naše preporuke, odnosno vodiči lečenja u primarnoj topikalnoj opciji podrazumevaju proizvode sa aluminijumom. Vrlo često naši pacijenti ne žele da pristupe ovom tipu lečenja upravo zbog velikog broja informacija koje mogu da pročitaju različitim, ne znam, društvenim mrežama vezano za aluminijum i vrlo često ga povezuju sa nekim lošim stvarima. Znači, aluminijum je u ovom slučaju dobar kad govorim hiperhidrozi. Da, u hiperhidrozi on je zapravo prva preporuka za topikalnu terapiju i on deluje tako što zaustavlja znojenje. I to je zapravo neka prva linija terapije. Stvarno? Posle toga, da. Pa nego, izvi, pa evo što ti kažeš, i ne samo da prvo društvenim mrežama, pa na kraju krajeva i tvoje kolege isto pominju da aluminijum nije dobar. Sve više se mi trudimo da prosto njega izbegnemo u našoj terapiji, upravo zbog toga što ima jako puno informacija gde ljudi ne žele više ni da prihvate upotrebu aluminijuma, ali on jeste i dalje po našim vodičima neka prva linija. Ono što zaista nakon toga radimo, postoji neki broj i lekova. Vrlo često sistemska terapija deluje na cijelo telo. Tako da može nekada se desi da kada tretiramo znojenje u određenoj zoni, dobijemo i znojenje, odnosno prestanak lučenja, na primjer suza, suvoću usana, što su neki nus efekti. Tako da naši pacijenti najpre biraju upotrebu botulinskog toksina za rešavanje ovog problema. Stvarno? Da. Aha, znači kao za botoks ovo se koriste. Da, botoks mi ga zapravo zovemo u pazušnu jamu ili u dlanovi tabane. Zapravo, upotreba botulinskog toksina je danas jedna od najlakših terapijskih opcija. Radi se dva puta godišnje, radi se u zahvaćenu zonu. Negde najveći rezultati zapravo jesu u pazušnoj jami. Negde na šakama i na stopalima je uspešnost negde oko 70%, što je opet i dosta dobro s obzirom da naši pacijenti se zaista žale na celokupan svoj način života, da im je jako teško da se pozdrave sa nekim, rukuju, da, na primjer, imaju problem sa stopalima, mokrim čarapama. Tako da iz tog razloga čak i ovaj procent 70%, koliko je neka prosečna uspešnost za ove dve lokacije, jeste jako poboljšanje uopšte kvaliteta života naših pacijenta. Da pojasnimo sa našim gledalcima taj botulin botoksin, odnosno botoks, kad se stavlja, ali to je isti taj botoks koji se stavlja u lice. Pa čekaj, jer onda isto izaziva, ne znam, da ti ispegla bore na dlanom. Ne. Zapravo kada govorimo... Ti trne onda ruka od toga. Nije, ne. Kada se to, naravno, postoje određene metode kako mi to aplikujemo, dakle i različita razblaženja. Nećemo isto staviti u lice i u šake ili pazušnu jamu. Znači, postoje određeni protokol koji ga, naravno, lekari koji se ovim bave znaju kako da odrade. Ono što je bitno reći, dakle, mi uvek kad kažemo botok, zapravo govorimo samo o jednom brendu. Naziv jeste botulinski toksin. Botulinski toksin je zapravo supstanca koju aplikujemo, a postoje i dosta brendova, a botoks je onaj koji je kod nas i registrovan. Ono što je bitno reći o toj proceduri, ona se izvodi ili upotrebno lokalne anestezije ili se stavi malo leda da pacijentima prosto ne bude ugođaj neprijatan. Iglice su jako tanke i male. Obavlja se jedan veći broj uboda zavisnosti od lokacije.
I u principu već posle nekoliko dana se efekti vide. Pacijenti su jako zadovoljni, uvek se vraćaju ponovo posle 6 meseci na novi tretman. Mora da bude to održavanje? Jeste, da. Održavanje mora da bude. Sad, pored naravno ovoga što je najčešća stvar u praksi, mi imamo i hiruške metode koje su dve različite opcije. Dakle, to kolegi hiruzi rade, ali postoji kao opcija. To je zapravo jedna od opcija jeste uklanjanje tih znojnih žlezda hiruškim putem, a druga opcija jeste zapravo prekid nervnih vlakana koje posledično onda neće uticati na znojne žlezde i produkovati. To postoji kao opcija. U svakom slučaju, znači, jedan multidisciplinaran pristup, ali opcije postoje i rešenja za ovo oboljenje u stvari postoje. Hvala ti najlepše što si bila gošća. 150 minuta.